Marko, ono, sad ću biti ličan I subjektivan. Ono čemu težim u životu, I kao profesionalac novinar, a I nekad sam malo šutirao tu loptu, je da se igra fudbal ovako kako se igralo danas. Da se sudi ovako kako se sudilo danas, da protivnik dođe, da bude korektan, da igra otvoreno, da domaćin bude korektan, da vidimo jednu fudbalsku predstavu koja je imala neke svoje pozorišne atribute u onom smislu vrednosnom. Čestitam I tebi I tvojim momcima na dobroj igri. Ja se nadam da ste svuda igrali ovako kao ovde, s obzirom na to da je bilo I drugačijih primera. Ali ostavimo se toga, čudan je srpski fudbal. Ja ti čestitam na igri. Očekujem tvoj utisak. Pa dobro, ja bih se prvo zahvalio na čestitkama vašima I vaše objektivne publike. Mislim da mi u tokom prvenstva smo stalno igrali napadački I ofazivno, što je rezultat naših postignutih golova. Ja mislim da smo treća ili četvrta ekipa po efikasnosti. Pored toga, mi smo I u prvenstvu promašili dosta šansi kao danas, što ste vi videli I ovde. Posle tih neiskorišćenih šansi dođe do pada. Videli smo da je ekipa Radničkog stvarno igra I ona ofanzivan fudbal, što se I danas videlo. Dali su gol iz, mislim, opravdanog penala. Posle u drugom poluvremenu bilo je šansi I na jednoj I na drugoj strani. Imali smo I mi svoje šanse, nismo iskoristili. Tako da ne znam, ovom prilikom bi čestito I Radničkom I ovoj publici na fair igri I mi ćemo svoju šansu tražiti u Soko Banji protiv Cara Konstantina sledeće nedelje. Imamo još dve utakmice kući, dve na strani, tako da opstanak još nije obezbeđen, ali nadam se najboljem do kraja prvenstva I da ćemo sledeće godine igrati u Srpskoj ligi. Iskreno se nadam da I želim vam da svuda imate ovakve uslove I ovakvo suđenje kako ste imali danas ovde. Pa ja mislim da smo mi tokom prvenstva imali objektivno I realno suđenje kao I danas. Sudijama danas ne možemo ništa zameriti, mislim I da Radnički nema nikakve zamerke. Tako da je rezultat merilo postignutog na terenu. Ocena igre Radničkog? Pa dobro, Radnički je, mislim da nas je malo I pocenio, kasnije su malo stisli. Ne znam, želim im sve najbolje u nastavku prvenstva. Mrtva trka će biti između Dinama I Radničkog, tako da želim sve najbolje.